Znači evo nas u Belu crkvu, mi smo mrtvi gladi sad. Evo prolazi čovjek sa Fiatom, tipom. Sad ćete da vidite naše, mi smo kao Bear Grylls, sad ćete da vidite kako preskačemo. Gledajte sad ovo. Evo, gledajte. Evo kao što vidite put završava ovdje. Znači nemamo gdje, nego će da prođemo ovdje. Inače ja ne govorim sad, to Stefan govori, ali nema veze. Šta ja ne govorim? Šta ti govoriš? Eno ga opet će dobiti vest. Ako hoćete da stignemo do hrane... Stefane, de poljubi me za laku noć. Hvala za pepis, mislim kako sam ti uzao pepis. A daj bre! Evo ti vrati kad nemaš javaš. Ja sam išao okolo. Eto, nije, znate šta, nije lak put ovdje do Bele crkve, ste stigli na pljaskavce. On je jedini išao okolo. Jeste, ja sam pametan. Niko da vežemo za prugu i čekamo da dođe voz za neki 10, 20, 30 godina kad se popravi ovo prugu. Inače do decenijama nije dobro ovdje voz. Imamo put, ajde što. Ubacimo ono kao, vejste, držika pa i voz. Imali smo... Ja trebao sam da padnem, pa ono kao. Ja to sam sve zazvao. On je umro u prvoj, ja ću da umrem, ja sam umro u drugoj, on će u trećoj. Snimi kolege, naši snimi kolege. Evo nam kolege. Kolege Beograđan. A, snimio je izašao, viš sam ja. Snimao si dole, brate. Eno tamo prodavnica da ubacimo da jemo pivo. Da jemo pivo, jesam ja to prvo rekao da... Da jemo pivo! A sad upravo idemo da pijemo pljačkavicu. Da, idemo da pijemo pljačkavicu u Belu crkvu. A ja. Idemo ovo, ne znam šta vi jede. Jedem i ja peć. Evo. Viš. Evo, nas dvojica. A ja mrtav gladan i žedan. Tu ćemo da pečemo pljačkavice. I da prodajemo. Kako bi skupili pare da bi došli nazad. Pozdravi publiku, kaži kako se zoveš. Zdravo, Kikinu u srcu. Priroda u duši. A ko je bre? Eno prolazi kolega kamionđija. Zdravo svima i dobrodošli, ovo je novi video. Kolega pelac i kolega Toyotac. Evo sad se približavamo gradskom jezeru. Evo, ovo će biti gradsko jezero. Idemo prvo da jedemo, pa onda da se kupamo. Prvo ćemo da jedemo, pa onda... Ček, stan. Op! To? Ne, neće nas pustiti. Idemo na drugu. Ovo su inače Belocrkvanska jezera, tu sam se ja kupao. Šta, nema? Jo, ne znam. Kod da bio restoran, Bog. Snimaš ovo? Aha. Evo vode sam vrkio pljaska. Evo, očigledno ćemo mi se vratimo na trg, a? Evo ovdje smo se mi redovno kupali. Tu sam se i ja kupao, izda tu više nema ni turisti. Izgleda je ovo propalo. Pa ja. Izgleda je ovo propalo. Ili radi samo u jeku letnje sezone. Pošto ja se sećam jedne godine... Ovdje ti je porozio cijeli se daleko, prepoznao sam posljednju pre 2 nedelje. Dobro, nećemo sad cijeliti Kovalsku. Čekaj da ja kažem nešto. Inače ovdje 2015. sam se ja kupao, ali izgleda sad više nema niko. Ja sam 14. 15. Eno, odande sam skakao, ako možete vidjeti one tribine u daljini. Eno vidi se čudovište iz Loknesa, gledajte vidite, ima i dva. Viš kako su veliki. Najčistije, ovdje ima i riba, ima i kečiga, ima i pastrmki. Ovdje se i po koja jegulja nekad nađe, po koja zmija. I po neka koja cipela, koja gaće u kojim. Po neko govno ko se neko usro. Vojvođansko more. Kakva je voda? Malo mokra. Malo meka tvrda. Ajme da imamo. Voda. Ovako dobra je voda, topla voda, meka voda, ovako. Sad smo mu jako velika sreća. Išli smo u Lovačku šumu, to je propalo sa njim. Da. Sad smo došli ovdje... Ček sam malo. Rekao si nas dvojica smo jako velika... Čekaj si rekao sreća ili nesreća? Ne znam šta sam rekao. Pa vas dvojica ste nisam, trebam ja da budem nesreća. On je nesreća. Dobra, rekao si vas dvojica ste nesreća. On je nesreća. Tako može. On uvijek hoće da ide da nas vodi, a toga nema gdje mi idemo. A to propadne. A sad je propao tu restorančić. Bićemo gladni, sad će Filip i Žika biti gladni zbog mene, nema šta. Da. Ovo je ostalo od rata, možete vidjeti. Ovdje se kupao tata Mata. Ovo će biti... Evo, prošli smo pola Bele crkve, samo da naručimo pljaskavicu jedemo. Da, samo to. Išli smo na jedan kraj gdje je bio prošle godine i pretprošle godine, sad više nema tamo. Ovo ste vidjeli i pre... A prošli smo ovo mjesto i opet smo trebali se vraćati. Evo Žika se javlja. Kaži čao. Da mi to kod nauku. Ćao. Biće iskrivljen možda, ali nema. Biću sigurno. Nisam to nikad probao, znam da je problem. Šta vi radite sad? Da čekam dođem kući da se istuširam. Smo dovoljno nekog malog čumeza da bi jeli. Piše chili fast food, samo malo.
A imam čilinja na majici, tako da ono, jedem čili s učilijom. Nije dobro, ali znam koja je pesma u pitanju. Pa, ne znam naziv, ali znam koja je pesma. Kako mi odmaramo? Kako mi odmaramo? Da, kako mi odmaramo? Čega misliš? Evo, Pa ureći spremamo se za put, evo. Ovdje spavamo, evo, ovo nam je spavonjca, evo. Evo tamo naš drug gitarist. Kikenda u srcu! Evo nam tamo drug gitarist. To je naša vojska. Aj ti kaži nešto, čao. Ovo su mamuti, ovo su sove. Ovo su... Ovo su sove, a ovo kaži čao. luda je. Kaži čao. Aj kaži čao. Ej, evo ga, kako tako da. Evo ga, čekaj. Ljudi! Da se obratim s kojom reći. Stani. Jebem ti. I ovako, ovdje smo na stepeništu crkve u Beloj crkvi. I crkva je bela, jeste. I aj sad da ispriča nama Stefan šta se njemu desilo. Evo ovako je bilo, sad smo izašli iz one travuljene tamo u neku njivu. Prvo sve je bilo normalno, sve je lepo išlo dok nisam snimao. A taman smo ušli u neku travuljenu gdje je bila do kolena, ne bi pogrešio kad bi rekao da je do kolena, bilo mokro, čarape su... Čarape su nam bile mokre i taman sam teo da uključim telefon, šteta nemam snimljeno kako sam pao i bilo neka travuljna, nisam vidio rupu, ja gledam da li sam uključio prednju kameru ili zadnju kameru, nije toliko bilo mračno, nisam mogao vidim koju kameru uključio. Izvinite ako čujete neki glas u pozadini, to starešina meri visinu crkve. Da, i onda kako sam gledao, tako sam upao u rupu, naravno pao sam, bio sam mokar, naravno opšti patos bio, njih svi su pocepali i onda sam dalje tako nastavio. I onda sam ja pao posle toga, jedno 100 metara. On je 3 puta pao, ja sam jednom, on je 3 puta, ali ja sam najgore pao. Dobro, nekad 2 puta, ali ja sam najgore pao. Kad sam smotan. Rupa je pola metra sigurno bilo kad sam ja Mogao sam se 2 puta polomiti, a on se mogao polomiti jednom. Da. Mogao je nogu da slomi. I tu u travuljenu bila jedna bakljušta gore, ali to je bila kontrolna tačka koju smo mi trebali da stignemo do te tačke. Još je si neki čovjek napao, pita šta vi radite ovdje, Pa da. zašto je to mi privatni smo rekli da posao. smo izviđači, da je bio privatan poziv, mi smo trebali da uđemo bukvalno u to i eto. Bilo zanimljivo, zanimljivije ipak kad i budemo na njivi, ono travuljeno negdje, nema nikog, sve ugašeno mi s lampama, sijamo, vrati ko zvijezde. Malo je falilo da bude onako kako je bilo u Lovačkoj šumi, ako se sećate prve epizode. Pa da, bukvalno tako. Ali nema ono, nije ono to neka nameštaljka, ono isto ko što smo mi probali, bukvalno smo rekli, a šteta, stvarno mi je krivo što nemam ono snimljeno na telefonu. Ovo je bukvalno bilo ono, wasted. Evo recimo ovo je sad, on ide i samo ovako bukvalno se premetno na leđa. Kako je imao, evo, ovo je imao na glavi i ovo mu je spalo sa glavi, vidite da se polomilo. Nije se polomilo, gdje se te polomilo, sve u redu, nema šta, lampa. Dobro, znači to mu je bilo palo sa glave i on je naočar umalo, jeste naočar bilo spalo? Ne, naočar sam bilo tu, nema šta. Ja sam rekao, imao sam mokri telefon, mi bi sam mogao, trebao sam ga brižem u duksu. Da. Je to, a? Pa ne znam, nisi čuo. I čao, brate! Čekaj, ispričaj nešto. Ajde. Hoćete da sam, uskoro ćemo... 2,5 minute već pričam ko indijanci, brate. Uskoro ćemo ići na... Sad čekamo mlađu ekipu da završi, oni imaju to nešto da rade ovdje. Mi smo stari, mi ovdje odmaramo, kuliramo, a poslije idemo na 3 krsta. Da, poslije idemo na 3 krsta, to je jedan vidikovac. Kad se popneš gore, vidiš cijelu Belu crkvu, a vidi si malo i Karpate, nema šta. Simo Kito. Šta si vidio? Simo Kito. Da, naravno, na španski. Na španski, dobro, mrak je za nevi sa Karpate, ali sve osvetljeno nema, brate. Da, generalno. To je to. 3 minuta. Evo, ovaj čovjek ovdje je odgovoran za sve, ovo je naš starešina. Kažete čao starešina, pozdrav za YouTube. Tamo idemo, tamo idemo. A već smo se umorili, tamo idemo. Mogli smo ići koli. Šta starešina? Ne, mi smo izviđači, nijedan put nije nam dug. Sunce da našta... Evo ovako, ne znam da li možete vidjeti, ali iza nas je Vršac. Ne mogu. I Vojvodina cijela. Da, pola Vojvodine generalno. Evo ide nam i Željko, ako će Željko nešto da izjavi za
Gde ste bre ljudi? Evo jedan pozdrav od Željka. I tako. Evo ide i starešina. Evo ide jedan. Evo ga. Evo ga. Šta će on da kaže? Evo tu smo. Hoćemo da se popnemo na paragliding, malo da paraglidiramo, ali niko nam ne da.